crveni vitez. Presto za dvoje. Ovo se zove Oda kućama, o male kuće, mile i slatke. Male pudlice što živite u vašim kućicama, glačete koske, volite pseću hranu, vi me oduševljavate. Grickajte dalje vaše koskice i samo grisite. Stanite! Molim? Brate, šta kažeš na to da postaneš glumac? Znao sam, upravo sam napisao genijalno delo, imam pravu ulogu za tebe. Reč je o tiraninu koji zavodi teror. Njegov dobri i plemeniti brat ga uklanja kako bi vratio sreću u kraljevstvo. I sada mi reci šta ti kažeš? Da li ti se dopada? Odlično, izvoli tekst. Ti ćeš glumiti tiranina. Kaprisija, ti ćeš glumiti seljanku, žrtvu surovosti ovog tiranina. A ti, šarmantni, ti ćeš biti muž. Je li ima neka scena sa poljubcem? Nema, žao mi je. Ja ću biti mali slatkiš, plemeniti kraljev brat. A sada na posao. Predstava će se održati večeras. Izvinite, plemeniti kadete, ali koja je moja uloga u tom komadu? Nema je. Ali imam jedan zadatak za vas. Evo, treba da zalepite ove plakate. Morate tačno da sledite ovu mapu. Plakate ćete zalepiti na mestima koja su obeležena krstom. Tam. Srećno. Turnovi negro, jesi li dobro razumeo? Čim čuješ u pomoć, otrovali su me, povlačiš ovu ručicu ovako. Nema problema. Dobro, da počnemo probu. Ja sam Kugol surovi i volim da nanosim zlo. Vukovi drhte kad čuju moje ime. Strašni Kugole, seljak i seljanka traže da ih primite. Neka uđu puzeći. Imajte milosti, naša beda je ogromna, a porezi previsoki. Znate? Dajte nam hleba. Bili smo prinuđeni da jedemo slamu iz naših dušeka, pa smo zaradili Gingivitis fluksoidnu gangrenu, idiote. Gingivitis fluksoidnu gangrenu, idiote. To ste i zaslužili, bacite ih u tamnicu. Uklonit ću sve koji se budu suprotstavili mojem vlasti. Ja sam mali slatkiš kralje brat. Volim brata iz sveg srca, ali moram da okončam godine terora i despotizma. Nažalost, zbog toga moram da ga otrujem. Izvoli, dragi brate, nazdravimo tvoje surovosti. Hvala, mali slatkišu, strašno sam žedan. Utroba mi gori, mislim da... U pomoć, otrovali su me! Sad sam ja kralj. Ja kralj. Kako je bilo? Kako sam bila? Kako sam bila? Pa nije loše. Nastavite s probom. Ja imam važan sastanak. Evo je. Krčma strašnih čudovišta. Šta biste učinili sa jednim debeljuškastim kraljem koji je zaspao u kovčegu? Biće vam isporučen večeras. Jedan zalepljen plakat.
drugi plakat zalepljen. Treći plakat zalepljen. Treći. Fino, velašni otrov zamenit ću pravim napitkom za uspavljivanje. Za uspavljivanje? Tačno tako. Raul će pasti u ovaj kovčeg i zaspaća da niko ništa ne shvati. Ti samo treba da odneseš kovčeg do krčme strašnih čudovišta. A šta ako se pojavi gvozdeni nos? No ništa ne brini, ja sam se za sve pobrinuo. Zbog ovih plakata malo je falilo da nas ubiju, prožderu i seckaju. I unakaze potpuno. I... Smiri se, dobri moj krame. Ostao nam je samo još jedan. Ovde! Šta li nas ovde čeka? Ja, ako? Aha. Spremni? Ja sam Turovi kugol i volim da sebi nanosim zlo. Buve drhte kad čuju moje ime. Drhte kad čuju moje ime. Izgleda da tata ima veliku tremu. O, strašni kugole. Seljak i seljanka traže da ih primite. Neka uđu plešući. Da, molim vas. Imajte milosti. Naša beda je ogromna, a porezi previsoki. Da, a ja hoću da poljubim moju ženu. Šta? Ej, bez poljubaca. Toga nema u tekstu. Minirat ću sve koji se suprotstave moje vlasti. Stomu gromova, gde smo? Nekom tunelu. Okruglog mi stola, to je baš nezgodno. Tačno, u opasnosti smo da ovdje provedemo sve dane našeg života. Ma ne, nezgodno je zato što ćemo propustiti početak predstave. Brzo smisli nešto. I ja sam mali slatkiš kraljev brat. Volim brata iz sveg srca, ali moram da okončam godine terora i despotizma. Nažalost, zbog toga ću morati da ga otrujem. Hoće da otruje naše dobro kralje. Ali ovo je pozorište, nije stvarno ništa ne shvataju. Nećemo ni da shvatimo. Šta ti misliš, krave? Desno ili levo? Čuješ? O, izvoli, dragi brate, nazdravimo tvojoj surovosti. O, hvala pravi šarenišu. Strašno sam žedan. Ne pijte to! Pite, to je otrov! A, prokletstvo! Hoće da otruju njegovo veličanstvo! Ne brinite, veličanstvo, ja ću vas spasiti! Ne pijte to! Ostani nos, stiže u pomoć! Ha, Gvozdeni nosek. gospodaru, nemojte piti, to je otrov! O, dobri moj gvozdeni nose, sveto deo predstave. A, ups. Izvinite, Pogledajte kako ste uplašili mog jednog brata. ne brinite! Ovdje imam nešto što će ga oporaviti. Hvala.
Nema na čemu. A ne! U pomoć! Otrovali su me! Pravac u krčmu. Ovo nije bilo predviđeno, komado, šta sada treba da kažem? Sad sam ja kralj. A pa da, sada sam ja kralj.